Znači, više struki, prvo u našim znači, laboratorijima, radionicama imamo pravu solarnu elektranu za izvođenje praktične časova, praktične nastave i časova vežbi, nema ničeg boljeg, znači očigledna nastava. A, drugi značaj je naravno i ušteda električne energije. Naša škola je veoma skupa što se tiče školovanja, što se tiče potrošenja električne energije. Toliko radionica i toliko laboratorija oni troše, neki put i sam uplašim koliko potroši na struje. I naravno i važna je komponenta što ćemo na kraju projekta kada budemo obavljali sve istraživanja i sa ovom elektranom i neka druga istraživanja ovaj, sa partnerima i bit će objavljene i studije, tako da će građani, institucije imati jedan centar gde mogu da se obrati i da se detaljno raspitaju da li žele nešto dobro od izvora da investiraju, koliko to košta, gde mogu povoljne kredite da se nađu ili fondovi, ko može to doraditi, koja je oprema najbolja, koja je slabija i tako dalje.